Meni je veoma drago što sam se našao enciklopediju Oxford izdanja, tako da je to na neki način potvrda onog što ja radim i što mi ukazuje da je ipak ispravan, jest da je teži put, ali opet i neki pravi put, jer te neke vrednosti na kraju ipak neko prepozna. I to je jedna enciklopedija, jedno izdanje koje će ostati za uvek možda i bit će prisutno u mnogim ambasadama, u nekim većim bibliotekama, tako da će imati buduće generacije opet na nešto da čitaju i da vide neke poznate. Tu se nalaze 2000 živih Srba. Moram reći da sigurno ima još Piroćanaca koji zaslužuju da se nađu u enciklopediji, koji rade možda mnogo bitnije poslove nego što ja radim, počev od obrazovanja, od socijalne zaštite, od bezbednosti i mnogih drugih delatnosti, ali opet možda sam ja medijski na neki način više prisutan i možda je to neko prepoznao. Prve informacije o enciklopediji sam dobio možda 11. meseca prošle godine, kada je bila u poseti mom objektu delegacije Evropske unije na čelu sa Nikolom Bertolinim, šefom odeljenja za saradnju Evropske unije sa Srbijom, i tad sam dobio još možda neku preporuku, ako me neko pozove, možda iz izdavaštva da prihvatim to, jer to je nešto opet što će trajati. Oni su prilikom posete sam imao mogućnost da izložim moju viziju, s obzirom da sledim ja viziju Zorana Đinđića, Srbije na dobrom putu, i sledim to da svako na neki način mora da se trudi u svojoj delatnosti da da svoju doprinos, pre svega na poslu, u porodici, državi, i da tek onda možemo, kada svi damo kao pojedinci neki doprinos, da napredujemo. Znači, apsolutno nikav napredak ne može da završi od pojedinaca, jer svi smo mi na neki način obični ljudi, ali kažem, svako u svojoj delatnosti mora da se trudi. I ono što su oni prepoznali, znači ja sam se evo zadnjih 10-15 godina sam trudio, sad da li je tu možda brend Bohemska potokovica koji sam na neki način ukazao kako treba da bude svaki proizvod od obične one kobasice koja je bila pred 13-14 godina od prvog sajma, to smo upakovali, brendirali, uradili priču, pozicionirali u Srbiji, to što smo znali mi u Pirotu, sada zna već cela Srbija da je to jedan od najboljih suhomesnatih proizvoda. Tako da opet je to neko video i na neki način prepoznao, i to je na neki način posljedica svih ovih mojih godina, svih ovih godina rada. Šta vam predstoji dalje, na čemu se radi, šta planirate? Šta planiramo, kao što je bila priča pri rukovodstvu delegacije, kad sam ja pričao o očuvanju kulturnog nasljeđa, skupljen veliki broj predmeta, koji, kažem, očuvanje kulturnog nasljeđa, to su neobnovljivi resursi, opet mora da postoji neko koji sakuplja, tako da to će biti muzej Peglane kobasice. Opet sam pre godinu dana hteo da izađem u javnosti da vidim, možda prepozna neko, počev od lokalne samouprave i ministarstva, pa da daje opet neku finansijsku podršku da bi se to zaokružilo, ali u svakom slučaju ja ću to završiti bez obzira da li će imati podršku ili ne. I to je nešto gde će možda buduće generacije imati priliku da vide kako se nekad živelo, radilo, i opet nešto da ostane posle mene. Oni su poslali meni upit da pošaljem moju biografiju, ja sam poslao, malo su nešto preradili, ono što je bitno, to je to kulturno nasljeđe, budućnost muzeja Peglane kobasice. Tu piše o mom humanitarnom radu, da se trudim da se maksimalno priključim pozitivnim akcijama u društvu. Imali smo donaciju pre par godina, 200.000 dinara u opremi dečjem dispanzeru, i mislim da je to sve na neki način kvalifikovalo nas da se nađemo u enciklopediji Oxforda. Tako da upravo to što se mi nalazimo u enciklopediji, to je posljedica našeg prethodnog rada.